Ne možemo da isforsiramo privlačnost. I ne možemo da objasnimo zašto se nekome sviđa baš ta osoba, a ne neka druga. Ipak, možemo da kažemo zašto mislimo da neka osoba ne treba da bude sa nekom osobom, iako je to naše rezonovanje možda pogrešno. Tarzan je divljak. On je rođen u džungli i odgajan od strane gorila. On ne zna da govori, nema manire u ponašanju. Kada bi dobio viljušku, on ne bi znao šta da radi sa njom. Kada bi dobio odelo, on ne bi znao kako da ga obuče. On je neobrazovan i ne ume da bude na distanci kada je pored nekoga. On njuši druge ljude i unosi im se u facu. Tarzan je više nalik životinji nego nalik čoveku. Međutim, on je takav zbog svog odgoja. Sredina ga je napravila takvog kakav jeste. On je pokretan i snažan, bučan kada treba. On se ne plaši da pokaže svoju strašnu facu kada je ispred njega neposredna opasnost. On bez filtera izražava svoje emocije. Sve to je nešto što se ne viđa kod ljudi koji stalno sede za svojim radnim stolom. Ali zašto se Jane zaljubila u Tarzana? Zar ona u Engleskoj nije mogla da pronađe boljeg partnera? Zašto Jane uopšte razmišlja o Tarzanu? Za početak, Tarzan je zaista znatiželjan da upozna Jane. On nikada ranije nije upoznao ljudsko biće. On osluškuje njeno srce jer je za njega to jedan od znakova, pored fizičkog izgleda, da su njih dvoje isti. Unutrašnjost je važna isto koliko i spoljašnjost. Ona je njemu toliko nepoznata da je on fascinira njome. On nema želju da je odvede u krevet nakon susreta. Tarzanov prioritet je da je upozna i da se druži sa njom. Kod njega postoji iskreno osjećanje za druženjem i igrom. On ne glumi. Tarzan je zaista opčinjen njome. Jane je fascinirana njegovim dubokim pogledom. Kada su se upoznali, on je zaista bio fokusiran samo na nju. U Tarzanu nije postojala ni trunka stida da pogleda Jane pravo u oči. U savremenom društvu pogled preko 5 sekundi se smatra neumerenim i nepristojnim. Međutim, Tarzan to ne zna. Današnji čovek je zaboravio koliko pogled govori i koliko se o osobi može otkriti samo na osnovu pogleda. Pogled nam može reći da li je neka osoba požudna, da li je pohlepna, da li želi da nas iskoristi ili prevari. Zato mnogi ljudi skrivaju svoj pogled, jer ne žele da pokažu drugim ljudima svoje prave namere. Želja za učenjem. Tarzan je jako znatiželjan, a znatiželjni ljudi su poput dece. On želi da uči i nema strah da će ga neko smatrati glupakom. Ne boji se neuspeha i ne plaši se toga šta će drugi ljudi da misle o njemu. Ljudi koji su spremni da uče odišu elanom i mladalačkim duhom. Tarzan želi da nauči da govori da bi mogao da se sporazume sa Jane. Ta voljnost za učenjem jezika u godinama u kojima je on pokazuje odlučnost. Tarzan želi da sazna što više o svetu. On želi da zna šta drugi ljudi rade, šta drugi ljudi grade. Tarzan želi da napreduje, želi da razvija svoje veštine. Tarzan učenje vidi kao igru i to je jedan jako privlačan kvalitet. Ne boji se da pokaže svoje osjećanja. Kada je radostan, Tarzan je radostan. Kada je tužan, Tarzan je tužan. Zaljubljenost u nama budi energiju. Energiju koja nam ne da da spavamo, a ipak nas tera da ustanemo rano. Kada smo zaljubljeni, nemamo vremena za gubljenje, osim kada smo sa osobom u koju smo zaljubljeni. Zaljubljenost budi u nama želju za poklanjanjem cveća, za filozofijom, za zvezdama, za svemirom. Kada pita Jane da ostane, on zaista želi da ona ostane. On iste sekunde pokazuje iskrenu žalost kada ona kaže da mora da ide i da se nikada neće vratiti. Tarzan je spreman da se odrekne džungle zbog Jane. Tarzan je spreman da napusti svoj dom samo da bi bio sa Jane. I za njega to je mala cena koju će platiti da bi bio sa njom. U Tarzanu postoji potpuno odlučnost i to je jako privlačno. Do kraja crtanog filma Tarzan i Jane se nisu poljubili, što je pokazatelj koliko je on doživljava kao ljudsko biće, a ne kao predmet požude.
I konačno, dodir. Kada Tarzan dodiruje, on to radi sa puno pažnje. Kada dodiruje, on je u potpunosti u dodiru. Kada dodiruje prstom, tada ne dodiruje samo njegov prst. Tada dodiruje njegovo celo biće. Dodir današnjih ljudi je hladan. Zapravo, ljudi se i ne dodiruju često kao nekada i kada se dodiruju, njihovi dodiri su površni. Ne posvećuju im pažnju. Tarzanov dodir je topao, nežan i pun pažnje. Kroz dodir i pogled on iskazuje svoje najdublje emocije. On ne mora ništa da kaže. Kada drži Jane za ruku, njoj je sve jasno. Njoj je jasno koliko je Tarzanu stalo do nje. I zato Jane ostaje sa Tarzanom. Hvala vam što ste pogledali ovaj video do kraja. Vidimo se u narednom klipu.